Wing Chunu, naravno postoji u drugim borilačkim veštinama razni drilovi, udarački, sa fokuserima, bez, sa partnerom, razne vrste. U Wing Chunu, pošto ima dosta blokova i raznih udaraca rukama, nogama, ima i dosta drilova da se oni praktikuju. I velika je greška dosta ljudi koji se bave time što radi samo te drilove, a onda ih ne koriste u rađenju tehnika ili u sparingu. Neki ne mogu da se primene, mogu samo u samoodbrani, koja nije efektna u sparingu, jer imate razne udarce u tačke vitalne koji nisu baš poželjni i mogući u sparingu i u tako nekoj situaciji da se kređete već samo negde kod nekog iznenadnog napada u nekoj bliskoj borbi. Ali to nije bitno. Htio sam da kažem za drillove. Recimo, mi smo sad radili danas 3 drilla. Eto, uzmete drill ovaj paksao drill, ili mi smo sad to malo modifikovali, napravili smo kao da bude direct drill više, jer treba da bude više fokus na udarcima, ne na blokovima. Trudimo se da radimo to. Znači imate paksao drill, onda smo uzeli ovaj bill saw drill iz ukrštenog garda. Znači paksao i bill saw može da se radi iz ovog osnovnog, a može iz ukrštenog. Sad se ne vide nama nogde, ovo je ukršteni gard. Kad on stoji u levom prednjem, ja sam u levom. Mi sad tu radimo kako se zove. Može iz osnovnog, kad su noge paralelne. Možete da menjate kada radite promenu, kada idete na drugu stranu. Znači radili smo paksao drill, radili smo bill saw drill ili chin saw, zavisi šta je lakše u tom trenutku, da li bill saw ili chin saw malo drugačiji, blok, šta smo još radili, laka drill uradili. Pak bil. Drillovi jesu bitni za taj kontakt refleks da ti vežbaš, ali u principu kad krene ono da bude monotono, ti više navikneš na taj ritam i onda više prestaješ i da vežbaš taj kontakt refleks, nego vežbaš samo onako, eto, vežbaš tu malo motoriku, vamo tamo, ali mi smo dosta radili malo pre razbijanje tih drillova, znači jednostavno razbijanje te motorike, oni taktovi, znači nije tak, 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 ne tako, nego tak, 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 pa tap, pap. Pa ne znam, radili smo ono direkt kroše, pa ne znam, direkt ovo, direkt ono. I onda razbijaš taj ritam i faktički onda polako prelaziš u tu close combat, taj sistem, koji ti je zapravo Wing Chun, a i imaš, kako se zove, taj trapping vežbaš u tim drillovima. To je jako interesantno, recimo. Možeš da ubacuješ razne stvari, blok po blok, lagano. Ne morate mnogo brzo da radite. Recimo možete ovaj lakat drill, sad mi možemo da ubrzamo ovo i da pičimo do beskonačnosti. Znači, beskonačnosti ubacujemo da bude brzo. Ali vidite kako on radi. On radi lagano i hoće da uradi taj udarac baš kako treba. Kad radite tako, mnogo je bolje. A vežbaš da, kako se zove, preciznije, lepše radiš udarat. Ja lepše, kad kažem lepše, bolje da ga radiš, da bude efikasniji i tako dalje. Da. Znaš, nije sve samo puko gruvanje, da ti sad samo udaraš udarce, ono vamo. Ljudi se izgube i besomučno ponavljaju te drillove, neke naučene, i onda to ko neka igra, ko neki ples, kao folklor neki, ne nikakvog smisla i ne može da se primeni. I zato je dobro da uzmete, da bi se to prevelo u neki light sparring ili neku tako raznu. Polako se odvajaš. Jeste, polako se odvajaš. Možeš prvo da razbijaš ritam, moraš da ubacuješ druge udarce koji možda nemaju u tom drillu, onda nadovezuješ neke druge blokove. Onda neće da ide to baš tako glatko i nema tako glatko prelaza. I ne treba da ide. Nije glatko, znaš. Sad ti stojiš tako i ja sad glatko, pa ako bi ja išao kroše ovako ko krembecel, ti bi mogao sve da uradiš. Ali pričali smo ono danas, kad ubaciš i kuk, i nogu, i kuk, i rame. Znači to je ovaj udarac, razumiješ? Tu kakav, ne mogu raditi. Ti ne možeš od ovog udarca da se obraniš. Znači ne možeš. Ovako, ti moraš da uradiš. Šlogiraš ga, kraj. Aj samo pomeri, aj molim te još jedan. Znači ti moraš
moraš maksimalno da se potrudiš, moraš da odeš, moraš da blok bude dobra struktura. Znači, i ovaj što napada mora se trudi da što bolje napada, da bi ti mogao lepo da se braniš. I ti da se što bolje braniš, ja što bolje napadam i onda se... Bolje ti da uradiš jedan ovako dobar, kvalitetan blok ili udarac, nego da uradiš 500 nekih bez veze da motate. Ovo ne treba ti da se braniš, ja takav udarac možeš da primiš. Možeš da primiš. Neko dođe ovako, udariš ga glavom jače i završiš mu ubiješ ga ovdje. Ili ideš samo napred. Slomiš mu ruku. Imamo tih par blokova koje smo odabrali rano. Imate paksao, imamo paksao, imamo pak bilsao, imamo lahat, drill. I ta tri smo radili razvojno. Onda krećemo da radimo od jednog, to krećemo od recimo od paksao drilla i onda prelazimo lagano u drugi, menjamo. Znači radimo malo paksao, ajde samo polako, čisto da bi radimo paksao, pa možemo da ubacimo lakat, pa možemo da ubacimo, vidiš, pak bil. Mislim, sad radimo u mestu da bi mogli, da ne bi, ne možemo da jurimo kadar. Ne možemo se juriti. Pa ne znam. Pa lakat. Znači, pa ako ubaciš direkt, onda je drugačija distanca, on mora da se privikne, pa dole, mora da gleda. Pa ga iznenadiš, pa odeš unutra, pa odeš sa strane. On isto s tobom, isto radi, pokušava da se spasi. Nadovezujete tako, lagano, pakujete. Menja se ritam, bro, ovo je mnogo dobro. I radite onda sve napade. Da radite to nekako kilavo, njanjavo, da su bez veze, nego se trudite da radite sporije da biste mogli da uradite te udarce. I svaki put je, znaš šta je meni... Onda ubrzavate posle, ne odmah. Pazi, ja mislim da je najbitnije, na primjer, kad čovjek, da sam, da imaš, ja to kažem, ko na kompjuteru imaš onaj, ili ne znam, na kucaj, autokorekt. Znači ti kad vidiš sebe da je tvoj kroše, kad napadaš nikakav, ti nisi, ne samo sebi da nisi pomogao, nego nisi ni nekom s kim radiš. Tako da, u principu, ti kad vidiš da ti je kroše bio katastrofa, ti kažeš, čekaj, druže, ajde da ponovimo... Blokiraš ovako prste. Kad vidiš da je katastrofa, bolje sebe da ispraviš i da kažeš, slušaj, ajmo ovo da ispravimo, ajmo još 5-6 puta da probamo. Da budeš samokritičan, da se trudiš da... Ne preterano, to upada, zečija rupa to. Onda postaješ fanatik. Pa da, ali u principu ti se ispravljaš, ti vidiš nisi uradio dobro blok, ispravljaš se, razumeš, tako tek može. Ja znam da dosta ljudi vežba Wing Chun i Kung Fu, jako retko vežba na ovaj način, to jest jako retko ljudi vežbaju na ovaj način. Mi vežbamo malo, eto da kažem, realističnije od ostalih. Zašto? Zato što, kako se zove, smatram da samo par tehnika zapravo u Wing Chunu može da radi. Znači, to su, na primjer, recimo, ne znam, paksa kroz ruke, ne znam, paksa u telo, recimo kad ideš kroše, recimo, možeš da opališ bilsao direkt, ili ne znam, razno. Sad malo karikiramo, ne možemo baš jako sporo da pokažemo, to možda nešto izgleda čudno. Ja razumem, kad držiš gard,
recimo pa malo da razumeš da ga larp sao da otvoriš. Znaš, ti ne možeš sad, bonsao, gdje ćeš ti da uradiš bonsao? Ili imate udaračke tehnike, one 1, 2, 3. Čekaj, samo da vidim. Hajde uradi gore dole, ja ću uradi bonsao. Znači vidi, bam, bam. Ti zarobiš sebi dve ruke, može da priča ko šta hoće. Znaš, sad on veže, ja kao, znaš, znaš, a pazi ovo, a ljudi radi samo direkt. Pa kao bam, to i realno neće nikad. Okej, sve to... Pričali smo, bonsao je onaj, nije to tranzicioni blok, nego iz blizine. Znači, na primjer, bam, ti ideš drugi, ne daj Bože, nešto, znači, ne znam, nešto da ti iznenadi, samo malo digneš. A to kao kad se pokrivaš, da, mislim. Kad se pokrivaš, samo što ti ovdje, znaš, to je to. Tako da sve tehnike imaju mesto kad se i gdje rade, a neke su katastrofalno loše. Na primjer, vidi ovo, pa 1, pa ajmo 2, pa 2, ekstra, to je dobro za publiku, super, tako je. A sad ti gledaj koja je kisela voda, idi gore dole recimo. I bam, vidiš, znači sve tehnike gdje ti vežeš ruke su katastrofalne, to je po meni. Pa nek me ubiju ljudi ako hoće, ako misle da su upravo, baš me briga. Znači ti peckanje, znači ti kad si tu to, ideš ti tu ulaz da otvaraš, to može. A ono, neko petljanje, gluposti, to možeš da petljaš, veća šansa da će biti udaren. Tako, ali to je za vežbanje, u svrhu vežbanja je okej da ti petljaš, ali da ne razmišljaš. Kao trening za koordinaciju, taj kontakt refleks, da osjetiš kad ti je negdje tako dobiješ brzinu, da možeš da pređeš, znači ne gledaš tu si negdje da znaš šta ćeš da radiš sljedeće, da imaš osjećaj u odnosu na telo drugog čovjeka. Kako krenemo, vidi, hop, on je tu, pa ne znam, hop tu, pa ne znam, hop tu. To je taj osjećaj, hoću to da objasnim. Razumiješ, znači, kroz igru napraviš ceo princip. Znači, imaju stvari koje služe tako da se razvijaju osjećaj, koordinacija i to, a neke stvari, pošto svi ljudi imaju 2 noge i 2 ruke, u svakoj borilačkoj veštini malte ne imaš set istih tehnika, možete pogledati karate, kako se zove, Muay Thai, bilo šta. Svuda imaš 1, 2, 3, jel tako? Može se razlikuje malo udarac, malo nešto, malo se tehnika razlikuje, ali to radi, pa to ima isto i u Wing Chun. Imate 1, 2 direkta, direkt nogom. Uletite, razorite, skratite distancu, uletite, razbite. To moramo poseban jedan video ćemo napraviti, ajmo posebno dobavimo video 1, 2, 3, što ti kažeš, znači tu, to ćemo posebno. Moramo da prekinemo sada, neki turisti dolaze, ali hvala puno na gledanju. Hvala.